Kikinđani, dobro nam došli na spektakularni koncert Triglav osiguranje Srbija u ritmu Evrope i molim vas za jedan veliki aplauz podrške našoj deci Srbije i naše Kikindi. Sad ide lep aplauz, a posle toga večeras je vreme za uživanje i sigurno ste i vi spremni na to. Spremali smo se 10 meseci za ovaj spektakl i večerašnji koncert će biti veliki pogodak. Na ovom koncertu ćemo vam pokazati osnovce i srednjoškolce najvećeg projekta Srbije ove vrste. Ja sam sad malo improvizovao. Ovo je samo nešto što ćete imati prilike da vidite u ovom prilogu. Ono što ćemo mi večeras raditi jeste da ćemo voditi ovaj program. Da, naime, reč je o nečemu što smo dugo najavljivali, to je projekat Triglav osiguranje Srbija u ritmu Evrope, koji je konačno došao u Kikindu da se realizuje i konačno će biti taj koncert. Spektakularni koncert na našem gradskom trgu. Na našem gradskom trgu, koliko toliko da je spektakularan, ali je zato bina stvarno dobra i oprema je neka, da kažemo, nova, naročito ovaj ekran koji je iza nas i koji će sve vreme davati neke svoje impulse i neku svoju čar koncert. Bilo je nekoliko selekcija i sve te selekcije, onaj ko je prošao, moći će da se nađe na ovoj bini večeras. Reč je o modernom plesu, folkloru, voditeljima, sol pevačima, svašta još nešto. Evo i nešto mi je ispalo, svašta još nešto, ali sve to imat ćete prilike da vidite. Nas dvoje vodimo večerašnji program sa još 3 voditelja. I da li da dužimo još ili samo da... Uživajte. Da, uživajte.